po rečima i po našoj dokumentaciji imamo negde oko 20-ak maltene raskopavanja dnevno od najsusa i to nam je najveći, da kažem, i problem i najveći posao. Nažalost, ta mreža najsusa, odnosno vodovod je dotrajao i to se stalno, stalno se dešavaju havarije. Tu nam prednjače, da kažem, najsusa i toplana. Sve ostalo stižemo da uradimo, ali ovo nam predstavlja problem, radimo, zaista radimo i ta interventna, odnosno ekipa koja radi to vraćanje u prvobitno stanje, radi punom parom, oni su zaista, to imamo i u dve ekipe, uključujemo istovremeno, tako da to možda se u nekom trenutku negde zakasni 3-4 dana, ali ono što je nama najbitnije tu da se radi kvalitetno, da se onaj materijal koji se vraća, kojim se zatrpava, bude kontrolisan, da dobije, da ima tu određenu stišljivost koja se traži i da to je nama glavni prioritet, da se ne dese ta neka ugibanja, uleganja asfalta. Tako da, kažem, iako se zakasni 3-4-5 dana, nije problem, bitno da se uradi kvalitetno. To, kažem, ponavljam, ide svojim tokom, vrlo brzo ćemo ponovo raspisati smo i tu negde pri kraju ugovora, ali imamo još vremena za to funkcioniše sasvim korektno.